Neki moji ljudi. I od mene dobar dan. Nismo se dugo snimali u autu. Ja nisam se dugo snimali u autu. Ma nema veze, nas ljudi voli u autu. I kod kuće, i napolju, i na ulici, i u radnji. I u DM-u. I u DM-u. I u DM-u. Ljudi dragi, imam neku, što sam dobio na poklon, karticu iz DM-a, tako da... Amira i ja smo krenuli u DM. Tamo ima svašta da se kupi. Pa, smo kontali da i vas povedemo sa nama. Znaš šta, pokazat ću ljudima kakav sam šampon kupila za kosu u DM-u. Super je! I do sad sam prala s nekim šampunom, onaj Sajos. Ja operim dan, drugi dan masna. Imao sam poziv pa nisam mogao da snimam. Šta si rekla, Mira, neki... Ja, hajde turku sinuš da ušla da se ono istuširam i da operim kosu. Ma divan šampon, vidi mi kose. Evo sad ćeš vidi, DM-o. Mm-hmm, nisam... Divan, boga mi šampon. Ali ću vam pokazati ja koji ja koristim. Meni i koji super. Mi se pokazao za sada odličnim. Istina, masti mi kosu puno više, ali bolje da masti kosu nego da imam probleme sa perut kakve sam imao, tako da... A koji ti koristiš? Aha, pokazat ću, pokazat ću. Idemo u DM, pa se družimo o tamo. Može? Može. Ok, ljudi, mi došli u DM. Samo da ja vidim zemlje kartice, nije da se ne stavio autom. Ne, evo ga, kartica. Amira je spremna da nešto kupim. Jesam. Dobro, mi smo došli u DM Brčanska. I odmah na ulazu nas je dočekala jedna, kako se zoveš iz Emira. Emira. Jeste. Emira je jako bila ljubazna, moram ti reći, Emira. Svaka čast. Emira, okej, okay, kupujemo, sakupljamo budove i štedimo. Emira nas odmah zaustala, kaže, hoće da vam pokažem našu novu aplikaciju. Kažem ja, Emira, može. Mi smo ti zadnji za danas, jel da, Emira? Jeste. Pa čuj, šlag na kraju. Emira, ja sam odmah instalirao tu aplikaciju na svoj mobitel, sad ću ja to pokazat. Redo. Ja sam međuvremenu instalirao sa Emirom aplikaciju. Emira, ja nešto tiho pričam. Jel Emira ima na bilo kojem serveru, da li Play Store ili App Store? Ima i na App Store i na Play Store. Okej, okay. Ja sam ovdje donio svoj mobitel i evo ga. Ovako izgleda ta aplikacija, Payback, ali inače se zove DM Active Beauty. Na Androidu je Active Beauty, a na iPhone korisnik My Payback. Dobro, evo. Dobro. Znači, na prvoj stranici, boga mi, svega. Da vidimo da li sam ja to dobro razumio koliko ste meni objasnili, da vidim da li sam položio ispit kod tada. Hajde. Hajde vidimo. Znači, na prvoj stranici nam se nalaze... časopisi, odnosno neki katalozi koji su aktivni taj mjesec ili tih dana, je li da? Jeste. Jesam u pravu. Vidiš, ja sam već jučer provukao svoj, kupio sam hranu za mačke i dobio sam 3 boda. No, dobro, hajmo mi da vidimo šta ima ovdje. Ok, katalozi su ono, normalna stvar koju općenito ima svaka aplikacija. Ali, zašto je ova aplikacija zanimljiva? Je zbog kupona. Znači, Emira, slušaj sad pažljivo, da vidimo da li sam položio. Znači, ja odlučim da, evo danas ću ja kupiti nešto od Baleje sigurno. Ja ovdje idem aktiviraj i ona meni kaže realizirajte u prodavnici. Ovaj zeleni znak kaže da sam ja to dobro aktivirao i da je to spremno za moju realizaciju. 20 puta više bodova ću dobiti ukoliko, na primjer, odem sada, kupim Balea šampon koji košta 2 marke i ja ću umjesto 20, koliko bi dobio, na primjer, bodova za 2 marke? Pa, pošto je Balea šampon 2 marke, na primjer, 2 marke su vam 1 bod. Dobro. Regularni. Međutim, ako ste aktivirali ovaj naš kupon, to je 20 puta više, znači vi imate 20 bodova. 20 bodova, yes. I... to vrijedi, ovaj kupon vrijedi do 1.2.2022. godine. Svako malo se neki drugi kuponi aktiviraju, koliko jeste sam ja. Jeste, svake druge sedmice mijenjaju se kuponi, to jeste svake druge srijede. Dobro, i ja ovdje više ništa ne moram raditi po tom pitanju, ovo će meni samo otkucati na kasi sve detaljno, jel da? Jeste, jeste. Dobro, pa koliko sam dobar učenik, zar ne? Dobro. Dobro, ovdje imamo trenutno puno nekakvih aktivnih
kodova, pa da Dank Meat, Baby Love, Bio i tako dalje. Ok, šta nam znači ovo? 5 puta više bodova na ukupan račun. Još mi pojasni. 5 puta više bodova znači da ukoliko sad tvoj račun iznosi 20 maraka, to je jeli 10 aktivnih bodova, ali 5 puta više znači 50 bodova. Aha, to je nekakva posebna akcija, samo ja vjerujem zbog tek otvaranja aplikacije. Pa jeste, imaš i ovi 100 ekstra bodova. Ja hoću odmah ovo da aktiviram. Česnici, kao poklon dobrodošlice. Dobro, ok. Znači ovo je jasno, vrlo jednostavno ja bih rekao. Ovaj ovdje dio, moja kartica, evo ja sada prekrijem ovo da neko ne koristi moj kartica, skupću ja ovdje para. To pokazujemo uvijek na kasi. I evo ga, to je to. Potom imamo online shop u kojem nam pokaže sve dostupne DM prodavnice u državi. I ovamo na uslugama imate raznorazne stanje bodova, liste za kupovinu. Možete sami naprijed napraviti svoju listu šta vam treba taj put u DM-u, kao i DM prodavnice u blizini i online časopis. Sve u svemu, draga Emira, jako jednostavno. Pa je. Dobro, šta ovo ovdje, hoćemo malo proći kroz ovaj letak. Znači 300 bodova je 6km popusta. Kako ja ti 6km popusta iskoristim? Pa 6km popusta iskoristite tako što, na primjer, obavili ste kupovinu i skupili ste više od 300 bodova. Uh-huh. Kolekcija na kasi vas upita da li želite da ih iskoristite, to vam je dakle 6 maraka popusta. Ako ne želite, nastavite da skupljate sve bodove, na taj način možete imati još... Do kad mogu, do koliko najviše mogu da skupljam? Neograničen je broj i isto tako sve vam tu bodovi traju neovisno kraju godine, a ovdje kod nas to nema, nego traje neograničeno bodovi dok god vi skupljate. Dobro, dobro. Koliko trebam da potrošim za ovih 300 bodova? Za 300 bodova, pa sad ste dobili 100 bodova dobrodošlice, tako da već imate dobar početak. Imao 103. A 200 bodova možete lako skupiti ukoliko... Ne znam, potrošite određenu svotu uz ove kupone. Kupone. Aktivirane. Dobro. Jel ima nešto što nisam rekao što bi ti željela da kažeš? Pa ja mislim da ste odlično to sve odradio. Svaka čast. Uglavnom ove brošure dijelimo ukoliko neko nima vremena da zastane kod nas da mu pomognimo, da može kući pogledat. I eto malo više se edukovat o samim. Dobro. Jel ja mogu, na primjer, otići u DM u Sarajevo i koristiti isto i u DM u Tuzli? Može, može. Skupljam bodove. Dok ste kod nas u Bosni i Hercegovini registrovani, bilo gdje u našoj državi možete koristiti našu karticu. Ukoliko ste nekoj drugoj državi, onda morate koristiti. Koliko je minimalno bodova, koliko je minimalno potrebna potrošnja da bi ja nešto... Minimalno vam je 200 bodova, da bi vam sačitao ovu karticu. Ne to, nego koliko moram da potrošim u DM-u da mi se obraćamo jedan bod, dvije marke, jel da? Dvije marke minimalno. Dobro. Okej, znaš šta, ovo je dobra stvar jako, jel su ljudi zainteresovani? Ljudi su mnogo zainteresovani, jako su prijatni, čak neki sami mene zaustavljaju pa me pitaju da im pomognim da to instaliraju. Eto, hvala ti puno, jako si ljubazna. Hvala ti. I ovdje da kupujem i da malo uzimam povrat. Ajde, probaj da me stigneš. Koliko ti jedno reče imaš? 308. Ej, ono, sad ćete odmah stić. U redu. A slušaj, a šta se dešava? Samo još jedno pitanje. U slučaju da zaboravim PIN. U redu. Imaš mogućnost da zamijeniš svoj PIN. Na e-mail ili kako mi dođe? Možeš na mail, a možeš u aplikaciju. Ukoliko samo onako želiš da ga promijeniš, imaš tu mogućnost. A ukoliko ga zaboraviš, možeš na www.dm stranici da promijeniš. Dobro. Okay. Koliko si ga zaboravio. Dobro, super, hvala ti puno, odla da kupujem, divna si. Sretno. Ćao. Sve kad smo vam pojasnili sve, eto Miri, sa kolicima. Dobro, trebam uzeti Mira definitivno neke šampone. Ajde da pokažem sad vam kako, koji sam redom, ženi, pa ovdje nisu šamponi, ovdje su četkice. Pa da idemo su... redom. Dobro, izvinjamo. Hoću da uzmem jednu stvar. Sad ću vam pokazati. Ja ljudi uvijek uzmam ovo. Agavin sirup, on može i na ishrani. Da ja miram malo pomozi. Čuvaj ga. Agavin sirup. Može na ishrani, DM-ov, evo vidite ovdje, koristim ga umjesto nekog zaslađivača, tako da apsolutno
apsolutna preporuka. Također imam još jednu apsolutnu preporuku. To su Flove proizvodi. Divno ovo bučino ulje je fantastično, evo ga. Ovo ovdje, tako da preporuka. Amira, šta ti kažeš? Ja uvijek ponudu palaču dnevno. A imaš li ti ovdje šta koristi? Oh, ljudi moji dragi. Ovo je toliko ukusno. Koje? Ovo. Sušeno voće. Savršeno. A šta je ovo? Ali nisam, ovo je sušeno. Ali nisam nikad probao ovo. Šta je ovo? Zanimljivo. Kada, jel? To ti je cips od japanske jabuke. Dobro. Ajmo dalje. Jamira neki dan kupila ovaj sapun za ruke. Znači. Tečni. Savršenstvo doslovno. Toliko lijepo mirše na more. Zaista mirše na more. Asociralo me na more. Čim sam vidjela ove zvijezde morske. Ali nisam pomirsala. Kasnije mirši savršeno. Isprobala. Koga nije pomirša? Pa ja ne kupim dok ne otvorim i ne pomirše. Da, ljudi dragi, evo nas u Men's World. Ovo je, ljudi, znači, apsolutna preporuka, znate već i sami, za podočnjake, ja ih imam kuć, tako da ih neću kupovati sad. I nema moje maskice omiljene za lice, evo je, ima jedna jedina, ljudi dragi, probajte, nebitno da li ste muško ili žensko, svidjet će vam se ovaj... prijače većini koža. Ljudi, evo vam, jer je tu, ovo su naši jedne najdražih gelova za tuširanje. O, što lijepo mirši. Ja volim općenito, jao, da pojedi. Njihove limited edition, da imam ovo klementine, ja volim neke njihove mirise. Počne. Koji su ovaj totalno drugačiji. Hajde da vidimo. Sada ću ja vam pokazati koji je moj omiljen. Ako lijepo bude. Miriše i ovaj. Da vidim. Lijepo, ja volim taj nekakav citrus. Taj ćemo uzeti, ponesi ga. I ovaj ću uzeti. Pa dobro je, hajde. Zaista su jako dobri ovi balea šampuni. A ovaj brusnica i badem. Pa hajde, ma vidit ćemo. Joj, on lijep. Ljudi, mi koristimo ove štapiće za uši. Demove. Odlični. Odlični, tako da, i to, potom, ovo je moj omiljeni roll-on, najbolji ljudi. Evo vam, jer je da vam preporuči, to si uzela, jel? Jes, divan šampon. Dobro, pa što je bolji on? Eto, fina mi kosa, lako je oblikovat, ne izgleda mi masna kad je operen. A jel to protiv peruti? Aha. Jes, protiv peruti suhog vlasišta. Dobro, pa lijepo. Hajde, još jedan kupimo. Hajde. Evo, ljudi, ovdje je i moj šampon koji kupujem u DM-u. Tahirović, domaći proizvod. Zaista bolja je situacija. Sad ćemo vidjeti koliko će dugo to trajati. Nadam se zadugo, ali ovaj koristim sa čurokotom i uljem protiv peruti. I za jačanje korijena kosi. Preporuka. Ubica, ljudi moji dragi. Ali da, hajde kupi regenerator. Kupi. Šta god želiš. Dođi kupi. Nismo skupi. To je ta. Dobro. Imaš još kakvih želja, Mira? Puste želje, pusti snag. Ljudi dragi, vrijeme je konačno da vam Amira pokaže koju farbu za kosu koristi. Evo, sad sam kupila. Hajmo. Hajde. S kojom si najzadovoljnija? Evo, ovu sam kupila zadnju. Palet. Evo. Jeste sa tom zadovoljna? Nisam još ofarbala. A s kojom si najzadovoljnija? Ja bih rekao nekako da si zadovoljna. Ja mislim da se sa Garnier nekom bilo najzadovoljnije. Pa, desetka, evo ova. Hajde, evo, pošto stalno ljudi pitaju šta i kako, hajde vidim. Šta sad? Pa stalno pitaju koju koristiš faru. Aha. Dobro, a imaš i ovu nekad, jel da? Mogu, i sajel sam koristio. Ovu, vidiš. Ja. Dobro. Ljudi, Amira svugdje gleda kape, pa evo ju DM. A ne obuče i ne stavi nikad na glavu nijednu od tih kapa. Čekaj,
očekuje. Eto, zaista. Hajde, vidim. Slatka je ta. Ne može ko glava bi kod tolci bube. Nije, slatka je ta. Ne može, spade mi, ode mi zlava. Spade mi. Čekaj. Mireš iparice, da vidim. Stavi gore ovako. Dobro. Dobro, slatka je. Budemo nas sad na dijelu koji je apsolutno najviše zastupljen u našoj kući. Posebno u proteklom periodu DM zaista ima nekakav izbor hrane koji i ciciju, ali sad i Noj najviše odgovara. Noj je sad prešla na ovo. Nega Mira, ja sam danas ciciju dao ovu hranu. Ja sam danas ciciju dao ovu hranu, zaljubio se apsolutno. Naravno, često kupujem i ove gurme, njemu se sviđaju. Još jedna od stvari koja je obavezna u našoj kući je DM pjesak cicijev, i to ovaj. Mene, ukoliko pitate, to je ovaj, apsolutno od 8.35, jer se ne lijepi dole. Također cicije obožava i ove štapiće. Tako da, ljudi moji dragi, apsolutna preporuka za DM-ovu Dine Bestest hranu, zaista cici uživa, ali voli i ove purina, također i ovaj party mix jako voli. Eto. Znači, ljudi, ovo je ono što cici obožava, to je njegova omiljena igračka, jastučić punjeni mačijom travom. Znači, ako imate mačku, poslušajte me, kupite, poludit će. Poludit. Alisa? Kucaj. Evo nas sa još jednom ljubaznom poslednicom iz DM-a. Alisa, sada čas. Hvala. Bravo. Ljudi, ja sam pripremio aplikaciju. Alisa će već sve prvo otkucat i onda ja samo kliknem ovdje u sredinu moja kartica i izvršim povrat na svoj račun. Tako da, evo nas, ljudi, kupovina završena, pa zadovoljan sam, boga mi, svega ima. Evo i ja sam zadovoljan, ima sve. Sad ćemo pokazat vam kad dođemo kući šta smo kupili, i to je otprilike to, ljudi moji dragi. Super. Ljudi moji dragi, sad treba da vam pokažem šta smo kupili u DM-u. Ova kupovina je koštala nekih 50-60 maraka, tako da hajde vidimo šta sam ja to kupio za taj, odnosno šta smo Mira i ja kupili za taj iznos. Kupili smo ova tri balea krem duš, dva zapravo balea za tuširanje. Ova je moj favorit, ova je Amirin favorit, tako da za oboje mora biti nešto. Onda kupio sam ovaj Amirin, kupili smo ovaj Amirin šampon za kosu, potom je trebao i regenerator. Ovo je za oštećenu kosu, vanilija i ulje badema. A ovo je bio šampon protiv peruti iz suhog vlasišta koji je njoj odgovarao. Tako da, eto, ako vam bude trebalo da znate o čemu je riječ. Potom, Amir sam kupio i ovu masku. Ona je izabrala ovo. Maska sa ekstraktom svježeg krastavca pruža svežinu, intenzivnu hidrataciju koži. Hajde, žele nešto drugačije, pa hajde da vidimo kako je ovo. Općenito japanska kozmetika je najbolja. Onda smo kupili dopunu za ovaj sapun. Probajte, mislim da će vam se jako svidjeti, tako da divno. Onda, nedavno sam bio kod mojih prijatelja i kod jednog dječaka sam osjetio kako lijepo mirše, omekšivač se osjeti. I onda mi je mama njegova rekla da koristi ovo i plus Violeta omekšivač, tako da
sam kupio to da isprobam da li kod nas zaista tako. Amira je uzela diplo za čišćenje ovih nekakvih pločica i za WC šolju, česmu i tako dalje. Pa evo, vidjet ćemo. Naši omiljeni, ako već o tom moramo pričati, ali omiljeni štapići za uši. Super su, ne ostavim, najbitnije kod toga da mi ne ostaje ništa u uhu. Potom, moj omiljeni DM bio agavin sirup. Ako ste neko ishrani, ovo vam je odlično ukoliko možete da jedete takve stvari. Potom smo kupili ciciju, možete ciciju Noi ovu hranu. Noi se najviše sviđa ova Reich an Pute Klassisch. Klasih, ja. I evo smo kupili macama koje imamo na polju. Potom ciciju je ova hrana jedna i ova jedna sa jajetom, a druga je sa sirom. Onda Denk Meat, Amira ovo koristi za pranje ploče na šporetu, kaže da je dobro. Ja sam uzeo ovaj Borotalco Roll On i tu imam šampon za čuro, potom i uljem. Opet napominjem, meni je trebalo za perut, pomoglo mi je, istina, masti mi kosu, ali bitniji mi je problem perut nego što mi se kosa brže masti. Odoh po mobitel da vidim koliko sam skupio bodova, pa vam se onda javim opet za sekund. Ljudi moji dragi, morao sam pomjeriti kameru jer je nestalo sunca u jednom momentu, nego sad sam provjerio svoju aplikaciju, skupio sam, odnosno imam 303 boda. Evo vidite kako to izgleda. Evo ga. I pokazuje mi tačno kako sam šta ostvario u samo onoj kupovini od u ovoj kupovini, pođu reći, sam ostvario 300 bodova, tako da odlično. Nadam se da vam se sviđa aplikacija koliko i meni, ukoliko da, instalirajte je i štedite. Eto, ja sad odoh dalje. Nadam se da ste uživali u videu, pozdravio bih vas i čujemo se opet brzo.